Pa imamo recimo savjetujemo ljude mogu da donesu vodicu za osveti vodica za bebu. Takođe i molitva u 40. dan, mislim, možda se donese dete, znači do crkve kolima dođu roditelji recimo uz maske recimo mogu da nose i da dođu u crkvu. Eto, to je kratko traje molitva. Znači to bez nekog velikog okupljanja možda se obavi. Do krštenja smo, da kažem, otkazali ipak zbog okupljanja, jer krštenje ipak je neki porodični događaj gde ne može da bude samo par ljudi. Pa to savjetujem da sačekamo, nek prođe ova situacija ili posle Vaskrsa, da ćemo, bit će onda, mislim, mesta i za krštenje, to jest i tako da za sada neka se ljudi mole. Možda i bolje da požele još više, da zažele to krštenje, pa onda možda i kad ono se desi, bit će još lepše i možda još i svrsishodnije, možda ljudi zaista i poveru u Boga još više i zaista to žele. A sad na kraju dva pitanja o tužnom i svečanom trenutku. Hajde najprije o sahranama. Opela, nažalost, po pozivu vršimo, naravno, uz preporuke da komunalstvu, komunalnoj službi, da ne bude više od pet ljudi u kapeli, zajedno sa sveštenikom. Tako da to je sad preporuka da se, i sve se obavlja brzo, doveze se telo pokojnika u kapelu i odmah počinje opelo, koje ne traje sada, kažem, traje baš onako malo bržim tempom, oko 15 minuta, i odmah se ide na grobno mesto i odmah se sahranjuje pokojnik, tako da u tim uslovima vrši se sve, ali eto nekako u neku proceduru malo bržu, ali opet gledamo da to ima neki smisao, ta molitva, da nije to samo onako nešto najminimalnije, nego da bude, eto, da se ispoštuje. Tako da i to što se mora obavljamo, a takođe ako je neki hitan poziv, da kažem, eto, neko je bolestan i to možemo da ispoštujemo, da se donese pričešće ili da se pročita molitva, ali može molitva se čita i na daljinu, da kažem, i tako što je nama Bog prisutan i njega ne vidimo, ali uvek možemo da se obratimo, to jest uvek smo dostupni Bogu i on je nama dostupan. Sad, rekli smo jedan lep trenutak rođenja, ali postoji onaj drugi, a to su venčanja. Kako to organizujete i da li se to organizuje? Samim tim što je vreme vaskršnjih posta, venčanja su zabranjena u crkvi, crkvena venčanja, a sem tim što je preporuka države da se ne organizuju nikakvi skupovi ni slavlja, tako da sada venčanja se ne zakazuju, tako da smo i mnoga venčanja koja su bila i posle Vaskrsa E, na smo to sam mislio, na ovo posle, da. da otkazali smo i ljudi su sami zvali da otkažu, tako ali sad je samim tim period posta, pa su zabranjena crkva venčanja, naravno u ovom periodu Vaskršnjega posta.